Vafi ne jesti prase. Ovo biti jedno slatko prase. Jako mislim. I dobro prase. Evo. Evo vidi ovu mačketinu prvo. Joj, brate, mačka. Šic! Šic! Što bi gurno odvratno. Laki, ne ne jesti. Vafi, nemoj jesti prase. Već smo se dogovorili. Vafi! Jesmo imali dogovor. Vafi, gledam, seri. Seri! Laki, seri. Smo imali dogovor. Smo imali dogovor. Stani tu. Smo imali dogovor. Da ne jedeš praseće. Slatko malo prase. Pojedi ovo malo odvratno prase. Ovo je njihova njuška velika. Vafi? Vafi, da nisi ni probala. Vafi, ne. Laki, goš... Šta ti je? Vodi ne, Laki, lizno me. Vafi? Ne jesti prase. Ne jesti! Nije još kuvano da ga možeš jesti. Nemoj go, nemoj. Zato to ti je mačo malo. A šta odvrat? Šipau! Šipau! On pišaju! Neko piša! Ovo je uca meme. Joj! Vafi! Ne jesti. Tu njušku. Vafi! Vafi! Ti biti loža pseta. Vafi? No, no. Ne! Vafi! Vafi! Na sam mačku. Sram ti bilo. Vafi? Ne, Vafi! Sram ti. Sram ti bilo. Aaaa, Laki! Ni ti nema liža. Stvarno me liža. To je ono drkno. Uvijek, vidi se ono ovci skenjala. Bratu, čuti! Ne znam kako da to pokrenu. Vidi da se skenjala. Dobro, to je moj drug Uroš. On je veoma prdeš. A to sam ja. Nakon. Jako si jaden. Ne znam što da kažem. Umaga, šta se ovo desilo, brate? Šta je ovo? Joj, idem da im da li se desilo našto jarićima. Ćao! Nemojte me tako gledati. Nisam ništa učinio. Nisam ništa učinio! Nemojte se ljutiti. Eno, jagnjeća. Dobro, nisam ništa učinio. Ajde pomazi jedno. Neću. Makno. Lekno. Ups. Ćao. Like a balls! Juko ko ima. Juko ko ima ja. Ćao, Jagna. Jagna. Jubrit, ovca! Ovca repuje. Ovci simulator! Evo ih Jana, evo Jana, evo Jana. Guske. Oh, no. To su guske.